od vas ta mafija, kao, kakva mafija? Pa kažem, pa evo, bacili nam bombu. Ma daj, bre, kaže, evo ti vizit karta, ako vam se neko pojavi, dajte vizit kartu našu. Pa ćeš da vidiš šta će da bude. Sad ovi došli u radnju, kao, čujemo da imate probleme, to tako ide, da imate probleme, evo mi smo tu da pomognemo. Pa dobro, ali mi imamo neke ljude koji se brinu u nama i pokaže onu visit kartu, ovi su pobegli, nisu ni vrata zatvorili. Sretnim se s Miškovićem, pijemo kafu i on kaže, ajde nešto da radimo. Onda smo se dogovorili, Delta i mi, da odradimo tu Rusiju zajednički. Napišem ja neki biznis plan, pošaljem Nike-u, ovim sutra da nam odgovaraju. Slučaj, Phil Knight je odobrio, rekao je jedan uslov. Moraš ti da živiš u Moskvi i da pratiš razvoj brenda. A ja tamo preselio familiju u London, jer bi oni krenuli decu u školu i onda sam doneo odluku da odim. U Moskvi smo imali 2000 zaposlenih. Ovdje smo skoro na 1500 dogurali u Srbiji. A koliko je promet tad bio na vrhuncu? Pa 200 miliona ovde, 250 miliona Srbija i svaka od ovih zemalja po 50 miliona. Beč je nekih 150 i Moskva išla i do 400.